I večeras ćete dobiti ove knjige da učite, znaš. Ima li još neka? Onda sada, kao što znate svi sada, ne smijemo da šapućemo, razumiješ? Viđeli ste sami da nije dobro i od tebe ne kaznu. Znači ne smijemo više da šapućemo, molim vas. Ako ćeš nešto da kažeš, reci da te svi čuju. I don't care, ja kad pričam da me cijel svijet sluša, ima da me sluša. Kad ja nešto kažem, tako je, to je Ekrem, reken i zdravo. A ja pazim šta pričam. I nemamo šta da šapućemo. Gazda, ja se izvinjavam, ali što se Sandre tiče, ona jedva da se čuje kad priča i stalno deluje da šapuće, onda ćemo imati često problema. Onda treba ja i da pijem. Da joj glas. Da joj glas ode. Ne boli više grlo, ali Ati je odlučio da je jaja svaki doručak da je... Za Milana. Milane, dobar si do sada, ali moraš nešto još jače da... Do sada si dobar. I don't care, jedeš i ti malo ili dosta, to je tvoj biznes. Ali moraš još nešto da ubaciš, da uvedeš. Alright? Ti si vrlo dobar izvođač za šovove i za sve. Šta da izvedem? Šta da ubacim? Još hrane? Nešto izmisli i ovo i ono. Pa nema više šta da se jede. Pretvori Ekrema u